Ali on je samo gledao. Tu imamo patike za Borisa, Nataša, mogli ste da kupiti. Ako izvini, mogu vjerati, kako će to pričati sekund, vidi ovo, evo. Može, to. Ti smo prošli što prodali? Kaj tad ti došao prvi put kod Nekijata. Ne? To strava da vidiš da je tu zbunjenost, to oduševljenje. A to je dobro, neki gledaš ti na internet pa onda dođeš ovdje, onda ti je slično nekom. Ne, koliko god gledaš, ne može nikad koliko god gledaš, shvataš da si pogrešno gleda. Ako ne vidiš u stvarno... Nije ni primacije. Ni primacije, kako? Ne vidim. Je štavilo. Neko u torbu će ti baći ovako. Bači negdje, bači da ne smeta. Znate što, drži u torbu. Što tako neko bači? Da mu nije... da mu nije nešto otvoreno pa da pada tu da ti mogu. Ne, kad njemu stano popada. On je već to pogubio. Pa već sve izgubio.